Dobro jutro. Kada govorimo o holističkom pristupu, o jedinstvo telo, um, duh, svakako da značajno mesto zauzima tajlandska tradicionalna masaža koju lično zaista volim i radujem se našoj i vašoj današnjoj gošći. Danas sam u gostima Anđelka Boljević, menadžer tajlandskog centra masaže Saban. Dobro jutro, Anđelka. Dobro jutro. Kao što sam rekla, jako se radujem tvom gostovanju i moram da ti kažem da sam prvi put kada sam probala tradicionalnu tajlandsku masažu pre, pa ima sigurno nekih 15 godina, da je prvo što sam pomislila, pa ovo je fenomenalno. Kad sam lenja da radim jogu, samo ću da dođem na tajlandsku masažu. Pa hajde malo da približiš. Energija zauzima značajan deo tajlandske tradicionalne masaže. Hajde malo da nam približiš šta je zapravo, na čemu se zasniva tradicionalna tajlandska masaža. Tajlandska tradicionalna masaža je u stvari jedan kompletni pristup ljudskom telu i oni to rade na izvrstan način, znači nisu podeljeni kao što smo mi materijalisti na zapadu i oni kada neko dođe, oni ga vide kao kompletno biće, odnosno i njegovo fizičko telo, i njegovo energetsko telo, i njegov emotivni status. Oni koji su zaista dobri terapeuti mogu sve to da prepoznaju. Pritom su jedan jako dobronameran narod koji želi da pomogne, tako su vaspitani. I oni to rade već dugi niz godina i to je deo njihove tradicionalne medicine, odnosno fizikalne terapije. I kod njih je svaka masaža terapeutska masaža. Anđelka, četiri elementa su zastupljena u tajlandskoj tradicionalnoj masaži, je li tako? Voda, zemlja, ono što je meni jako zanimljivo, nije vazduh, nego vetar i vatra. Hajde malo to da nam približiš. Vetar je u stvari prvi faktor koji je najlakše poremećen u ljudskom telu, kao i tamo u prirodi, a to obeležava kretanje. Mi, dok se ne kreće sve kroz nas, mi nismo zdrava bića, odnosno blokade svakog tipa mogu i da izazovu nekakvu traumu. Sve traume dugačkim zanemarivanjem dovode do bolesti. I šta se dešava? Dešava se to da oni jedino što rade uspostavljaju ponovo ravnotežu u tom filozofskom telu, a to je faktor vetra. Oni to rade na jedan specifičan način, imaju nekakve linije po telu koje prate. Te linije se zovu sen, one znače kanal. I postoje faktički i suptilni senovi. Faktički senovi je ono što mi na zapadu isto tako znamo, to su oni razdjelni delovi između mišića, putevi tetiva, putevi krvnih sudova, velikih nerava. I ti suptilni senovi, to je ono što je za nas potpuno jedna nepoznanica, a oni su prosto od detinjstva znaju i žive taj način života, a to su emotivni, to su energetski, to je sve ono što mi zanemarujemo jer smo tako vaspitani. Anđelka, stres je deo naše svakodnevnice. Ti si, pored toga što vrlo uspešno vodiš centar, ti si i terapeut. Pa htjela sam da te pitam da li bi mogla da nam pokažeš nešto što bi gledalci ispred malih ekrana eto mogli da urade na svojim ukućanima, a da doprinesemo malo, male relaksacije. Pa evo sad ćemo pokazati nešto što oni rade, što je kod nas malo čudno, ali je vrlo lako za izvesti i može svako. Odlično. Uskočite u nešto udobno, pozovite nekog od vaših ukućana i masirajte se sa nama. Ovo je nešto što svako može uz asistenciju svog ukućana da uradi. Zasniva se na masaži leđa, koja je najpotrebnija svima. Počet ćemo od gornjeg dela leđa, odnosno od ramenog pojasa i lopatica, zato što je to mesto gde skoro svi skupljamo stres. Vremenom se podignu ta ramena i mi više ne znamo da ih spustimo, odnosno ne znamo da izađemo iz tog stanja. Tako da ćemo raditi na tome. Uradit ćemo zagrevanje.
vrlo jednostavno kod njih radi. Oni masažu iskonski i tradicionalno odrađuju bez preparata. I nema potrebe nešto, to nije neki jak pritisak, je li tako, ovaj deo zagrevanja? Ne. Tu se u stvari samo priprema koža za masažu. I to je taj prvi sloj. I to je ono na čemu se zasniva, na slojevima. Da bi se došlo do dubokih tkiva, mora da se krene od spoljašnjeg sloja, odnosno od kože. Koža tako pripremljena na taj način. Ne sme da boli, odnosno može da podnese dalje pritisak. Pritisak se ide do onoliko koliko vam je prijatno. Možemo i sami da prepoznamo kad neko počne da pravi grimase. Radimo gnječenje nakon toga i blago odvajanje od kosti uz koje se ti mišići nalaze. Svako otprilike može da prepozna, ako se zaista udubi, gde su problemi. To je tamo gde je temperatura veća, gde je tkivo napetije, gde je sve tvrđe i gde je teže odvojiti ga prstom, odnosno nadlanicom, odnosno dlanom. Koristimo koren dlana. Koren dlana. Koren dlana i ne radimo iz snage mišića ruku, nego se prosto mišimo celi zajedno sa svojim. Na taj način štedimo energiju. To se sve svodi na nekakav ples na kraju. Oslobodi se zona i podlaktica nežno se gnječi ceo taj deo. Pokret se vrši koliko koža dopušta, odnosno koliko osetite da je prijatno. Stavite potporu na donji deo leđa i izvučete celo telo unazad. Radite na ovaj način i ovako. Znači, vrlo jednostavno. Kada smo zagreli, izvučemo. Osjećam sve vreme, ideš celom svojom težinom tela, ne ideš iz ruke. Zato kod njih terapeuti do poznog doba rade kao maseri, zato što tehniku koju rade, rade na najefikasniji mogući način, koriste svoje telo kao, kompletno kao alatku. Nema boli me ruka. Ruka je samo produžena. Tajlandska tradicionalna masaža se radi, eto to da napomenimo, je tkivo, odnosno koža je pokrivena. Nema direktnog kontakta kod njih. Ulje su uveli kasnije, kada smo mi stupili na njihovo tlo. I to je nešto što je došlo sa zapada. Njihova masaža se odvija u potpunoj tišini, u punom fokusu. I sve ono drugo je kozmetika i šmink. Znači, duboka koncentracija terapeuta na ono, na onoga koje je došao da se masira i nema direktnog kontakta. Da. Oni u principu jako izbjegavaju, to je vrlo intiman čin kad vas neko masira, zato što oni izbjegavaju, znate da kod njih nema rukovanja, kod njih nema daleko bilo ljubljenja. Znači, oni blagi naklon, oni ne ulaze jedno drugom u auru. Zato što sve to, to je se baš zasniva na tome, jer oni imaju taj holi, oni smatraju da je to preklapanje dolazi do razmene energetske, a ne poznaju vas. Znači, oni žele da, da vam pomognu, ali pritom ne i da odmognu sebi. Kada smo odradili taj prvi deo, gornji deo leđa, bilo bi fino da se pomeriš ovdje na prednji deo prostirke. Stanem toliko iza, tačno za dužinu svojih nogu. Ja sam poprilično dužačka za tajlandske kriterijume. I stopala su
uz stopalima, donji deo leđa, a to je kod njih isto alatka, važna kao i svaki drugi. Znači, bukvalno gazim po tvojim leđima uz kičmu, tik uz kičmu i odvajam, pritom se ruke ne diraju, znači drži se lagano za zglobove. Izdah. Hvala Anđelka, zaista sam uživala i verujem da će i naši gledalci uživati sa svojim ukućenima sada kada znaju kako da se pomognu, odnosno da izmasiraju svoje ukućene. Hvala ti još jednom i dođi nam opet. Hvala vam što sam pozvana i možemo uvek da se dogovorimo. Hvala, u Savan svakako dolazimo na masažu. Kapunka!